I tu kad radi izvor onda? Pa ima blato, evo vidite, sad su padale kiše i on izlazi voda. I posle nekoliko dana ponovo, leti nema, leti presuši se sve, nema, znači spusti se ta voda. I on se izgubi ponovo, ne? Da, da. Ali kad bude ono kišno sezono i pogotovo iz nekada kad se dokrije, onda radi duše. Onda čak i po putu možda ide voda. Da, ne ide da, ali ima to ko naprave se barice. Tragovi, da.